Kada smo počeli snimanje filma, voženo je već 5 trka domaćih šampionata na kružnim stazama. U najjačoj klasi Super Turismo prednost je stekao Goran Asanović iz Podgorice, a jedini koji je mogao da ga ugrozi bio je Nikica Vesnić. Užički automobilista imao je velikih problema sa motorom svoje Opel Vectre, zbog čega je propustio 2 trke. Osnovni zadatak pre trku u Kraljevo, od koje nas je u tom trenutku delilo 5 dana, bio je da se automobil što bolje pripremi, jer je za novu titulu bila neophodna pobjeda na stazi Beranovac. Svaki drugačiji ishod značio bi oproštaj od šampionskog naslova, a greške na tom putu nisu dozvoljene. Čisti se od prljavšine koje se nakupe od prašine kamenčića. Ima bolje hladnje i možda bude čist hladnje. Tako, sam vazduhom ili... Pa očisti se prvo od mehaničkih oštećenja. Kamenčića je to i onda se izduva vazduhom, ne bi ostalo nute prašine. Od trave, od liša i ostalo. Miki, koliko još treba da spremi auto? Pa popravili još 7 dana, ali nemam toliko vremena. Mora da bude za 2 godine. Kako se stignete? Pa to ne znamo ni mi, ali moramo. Uglavnom, bitno je samo da bude spreman. I da bude bolji nego što je bio. A će biti bolji? Pa to ću vam reći u subotu ili nedelju. Do tada ništa ne znam. Što se tiče motora ovog, kako su problemi bili? Šta je to bilo? Pa problemi su veliki bili, dosta je bilo problema. Prvo kako sam uzeo auto, taj motor nije bio pravi, nije bio onaj koji je trebao da bude. Pa je ubrzo posle toga i otkazao, otišao je totalno, morali smo da nabavimo novi motor kod najpoznatijeg tunera. Međutim, taj motor za sada mi nismo zadovoljni kako je taj čovjek napravio. Ponovo je vraćen za Nemačku na doradu. On je rekao da je tu sve u redu, da ima problema s elektronikom i s ovim hlađenjem, sad što smo sredili, to smo napravili. Znači, zadovoljit ćemo sve kriterijume koje on postavio i režime pod kojima on mora da radi, pa ćemo da vidimo šta će sada da se dešava. Stoji gotovo, samo što je to daleko od nas. To za para ili? Pa da. Ovo smo mi vidjeli sa slika. Iz homologacije sa slika i onda pravi. Jer ceo branik da kupiš, mnogo je para. Svaka trka nova šofršajbna. Puno kamenja ima na našim stazama, slabo se to država i čisti, a ove gume lepi. Kamen i kad se otkine od gume, to je kao metak. Je li ovo sa prošle trke? Da, da.
To je sa prošle trke. Nadamo se u ovoj trci da neće imati tih problema, da će biti prvi na treningu i da će povesti trku, tako da... Pokušavamo da napravimo što bolje provetravanje hladnjaka, odnosno da bolje hladi motor, jer ovo su mnogo visoke temperature, ipak je ovaj auto vožen na severu, verovatno na 28, nije predviđeno da se vozi na 38, pa tražimo najidealnije i najbolje rješenje. Biće to sve u redu. Tisni! Dobro, Mikice, evo još malo krećete za Kraljevo, ajde ukratko ispričaj šta je sve bilo ovih dana oko automobila, šta ste sve radili i kako si zadovoljan spremnošću tog automobila za trku? Šta smo sve radili, urađeno je dosta toga. Imao si priliku par navrata da vidiš šta je se sve radilo. Znači, vađen je motor, komplet, čekirana je cela instalacija, prednji i zadnji trap je rastrojen bio komade, to je sve reparirano, prekontrolisano, pripremljeno za ovu trku, menjač je adaptiran, radili smo na prednjim stabilizatorima nešto, stavili smo donji deo stabilizatora novije evolucije, tako da mislim da ću problem koji sam imao na prethodnoj trci sa ventilacijom, da sam taj problem rešio, ali to ne znam sve dok ne dođem na stazu. Inače, auto kao i svaki put je znači, pripremljen maksimalno što bolje može za trku, mada glavne finese se dorađuju na samim kvalifikacijama i auto se, znači te detaljne finese se tada urade, znači za te dve kvalifikacije koje imam. Dobro, kako bi te vreme odgovaralo u Kraljevo? Pa najidealnije kad bi bilo ovako nekako, ovo sad nije baš prevelika temperatura, znači ovo je neko idealni uslov i trenutno sada. Thank you.
Malo još ostalo vremena do pretpolazak za Kraljevo, ovo je prateća neka oprema. Šta ima sve ovdje u kombiju? Pa ovdje praktično ima svega. Znači od alata koji može da zatreba, znači u svakom momentu da imamo sa čim da radimo, kompresor, agregat, gume, stolice da imamo gdje da se sedne za goste i tako to. Konstrukcija od tende. Sve što može da nam zatreba na terenu što bi trebalo. Hoće biti dovoljno sve što pa, treba za trku? Pa trebalo bi, da sad nikad ništa nije zafalo, tako da bi trebalo da bude dovoljno. Dobro, Mikica kaže da ste uradili puno posla oko automobila. Jeste ti zadovoljan onako kako je sve to pripremljeno? Pa ja jesam, lično sam zadovoljan. Nadam se da je i on zadovoljan i da ćemo biti svi zadovoljni u nedelju. Evo imamo Ljuba tu sa nama, pred polazak u Kraljevo, na trku u Beranovac. Pa evo vaše razmišljanje ovako svaki put pred trku kada ide Mikica da nastupi. O čemu razmišljate? O čemu razmišljam? O svemu i svačemu. Prvo da se bude kako treba, a drugo da će rezultat. Znate kako nije lako biti majka i posmatrati. Mnogo teže nego kad sam kao supruga navijala. Teško je pogotovo sam start i sve to, ali ja vjerujem u njega, u njegovu vožnju, on sigurno vozi i tu mi je tata koji mu to sve lijepo spremi i ja da bezbedno gledam. Je li teže znači pratiti Mikicu ili Milona? No. Možete malo uporediti malo? Mnogo teže, znate kako, nije isto. Ja sam prvo s Milonom krenula po reliju i naučila bila sa njim, što ja znam. Bili smo jedan tim, bili mladi, a ovo ipak dete koje ste rodili. I kad startite svaki put, znate ono kao i želuca da se odvaja od mene. Teško je, bo tu sam start. A kad pobedim, onda je super. Onda je lijepo biti majka. Hvala. Šta ćemo čovječe, kad naš koliko smo čistili ono i montirali. I kod vlaska bila guža, ja sam išao pun gas. Ajde, neka to sad. I tako, nakon gotovo danonoćnog rada na pripremi automobila, usledio je polazak za Kraljevo na pretposljednju trku nacionalnog šampionata. Trku na kojoj je Mikica Vesnić morao da pobedi, kako bi ostao u borbi za titulu prvaka. Nemam u kola, a? Dobro, za kola, dobro da nikom ništa. Malo pred crvena zastavica, ovdje nikom, ne jebe.
Kako zove trening? Ovo, juče je bilo strašno, bila je visoka temperatura, onaj problem što smo imali od pre ostaje i dalje prisutan zbog velike temperature, mada kako se vremenski uslovi odvijaju, bit će oblačno, to bi trebalo da prijavimo motoru sad, vidjet ćemo, duga je trka. Dobro, rekao si da ćeš provjeriti na samom treningu kako funkcioniše i motor i sam automobil, kako si zadovoljan nakon jučerašnjeg treninga? Pa, što se tiče motora, ništa stanje nije popravilo. Ono što smo očekivali nismo dobili, što smo platili nismo dobili, a auto funkcioniše, sve ostalo dosta dobro. Dobro, kako trku danas očekuješ? Prvi si dosta na startu. Dosta naporno i teško. Znaš prilike kako može to se razvije? Pa ja mislim da će Sanović povesti trku kao i prošli put, jer ima malo startni auto, ima dobar program za start i mislim da će to presuditi. Bit će posle jako teško i jako teško je ovdje uopšte za mimoilaženje, ali ja ću pokušati da startujem još bolje nego prošli put, pa ćemo vidjeti šta će da bude. Biće trka izuzetno teška i naporna, imajući u vidu da BMW mnogo bolje startuje od ovih automobila, tako do prve krivine ima velike šanse da prođe iako je na drugoj poziciji. Ako bi se desilo da Miksa povede trku, ja sam ubeđen da će lako odraditi posao do kraja, međutim ako ne povede, dobro će se namučiti i malo ima prostora i mogućnosti da prođe, jer je staza takva uzana i nema mesta za pretice. Što se tiče današnje temperature, izuzetno visoka, kome će više odgovarati? Pa ne odgovara nikome, što je tu je ovaj. Temperatura ovoliko visoka ne odgovara ni motorima, ni vozačima, ni gumama, ali što je tu je, svi imaju iste uslove. Dobro, evo u Kraljevu i navijača Mikice Vesice, šta očekujete danas od trke? Samo pobedu. Samo pobedu. Jel idete često na trke? Redovno. Koliko već godina? 20 godina. Dobro, i ko je bolji vozač, Mikica ili Milun? A, mlađi. Niki, je li to čišćenje samo stakla ili ima još neki efekat? Specijalan slučaj ako počne kiša. Ovo je veliki korist, specijalna jedna teška snimačka koja ne zadržava uopšte vlagu i otklanja sve masnoće. Mada ne, skoro i da ne trebam brisat kad imamo ovakve preparate.
pravila, zato je potrebno. Zahvaljujući startnijem automobilu, Goran Asanović već na početku trke preuzima čelnu poziciju. Vodi se velika borba uz žestoko navijanje publike kraj staze Beranovac. U takvoj atmosferi Mikica Vesnić strpljivo čeka svoju priliku. Uzbudljivo od početka do kraja. Dosta dobra trka je bila. Stvarno, trkali smo se kao i prošli put dosta korektno i brzo. Ja sam iskoristio jednu grešku, pobedio. To mi ide u prilog, sad sam prvi general. Veći deo trke si bio drugi, praktično za Asanović. Je li to bilo malo pritiska na njega ili kako? Pa bilo je pritiska, ali staza je takva da je kod nas jako teško za obilaženje. Jedino moramo da čekamo da neko pogreši od nas, pa i onda tako dolazi do pritisanja. Inače je prosto nemoguće. Dobro, reci mi na kraju, je li trka išla onim pravcima koje si ti očekivao? Baš tim pravcima. Ne mogu da pričam. Usta su mi se sušila i zavezala i super. Na samoj trci kako je bilo, kako ste preživjeli? Plašila sam se, brza vožnja, a nekorektna. Onda sam se plašila šta znam, znate kako? Bojim se da ne podivljaju ovaj mali pa da ne bude neki konflikt ili nešto. Brzine su velike, bezbednost nikakva pored puta i majka ko majka najgore misli. Ali važno je da smo prvi. I na kraju kad je Mikica prošla prvi kroz cilj, kakav je osjećaj? Kakav je. Na nebu. Na nebu smo svi. Super je. Hvala vam puno. Što se tiče ovih mojih trofeja, pehara, svaki je na svoju stranu, na svoju ruku, znači drag, nosi jedan određen teret. Ne mogu, šta znam, svi su mi dragi, ali mogu da izdvojim dva pehara koje sam osvojio u inostranstvu na prvenstvo Evrope. To su ova dva pehara ovdje. Ovaj pehar je osvojen u Harami 99. godine.
To je moja prva trka u Renault Clio Cupu za prvenstvo Europe. Kada sam bio u B diviziji, tu sam uspio da osvojim prvo mesto. Bilo je jako teško. Prvenstveno što u tom trenutku je bilo bombardovanje naše zemlje. Usput sam i ja bio bolestan, imao sam visoku temperaturu, ali imao sam jedan određen motiv i razlog više da dam sve od sebe zbog cele te situacije. Uspio sam da pobedim, bilo mi je drago, a zatim 2001. sam osvojio prvo mesto u Salzburgu u A grupi, gde je bila trka dosta dobra, bili su teški uslovi, kiša je padala non stop, tako da mogu da kažem da mi je bilo najteže da osvojim ta dva pehara i samim tim su mi i najteže. Dobro, reci, osim ovih pehara ovde, prebrojala smo ih 77 ili 79, čini mi se, nisam nije više siguran. Jel postoji neke pehari koji nedostaju ovoj zbirci i koje bi ti posebno želao da imaš ovoj zbirci? Koji su to pehari? Pa ima još pehara kući, mojih, možda još jedno desetak. Nemam tačan, ne znam nije tačan broj, ne brojim ih još, nije došlo vreme da to radim. Pa sve zavisi što želite u svojoj sportskoj karijeri. Ja sam sebi zacrtao, imam neki plan, sigurno da nedostaje još tu dosta pehara koje sam ja planirao i koje želim da osvojim. To je prvenstveno što se tiče inostrane scene, jer što se tiče domaćih šampionata, ja sam već 95. osvojio dve šampionske titule, postavio sve rekorde staza, tako da sam već ispunio jedan plan što se tiče domaćih šampionata. Što se tiče šampionata za prvenstvo Evrope, tu je jako težeše, normalno. I ja se nadam da ću za par godina uspjeti da se vratim na taj šampionat, da u pravom izdanju, ne kao do sada, da imam prave uslove, pravi budžet i da mogu ravnopravno da se borim sa svojom konkurencijom. Thank you.